Šta je? Ajla? Pa, Ti si... Sirena. Da, Sirena, ali... Nemoj da se izbezumiš, u redu? Šališ se? Ovo je najbolja stvar ikada. Mislim, kako se ovo desilo? Jesi li rođena sa repom? Imaš li čarobne moći? Pričaš li sa delfinima? Da li si ti ljudsko biće? Uspori. Da, rođena sam Sirena. Sa repom. Čarobne moći? Pretpostavljam. Tvoja ogrlica. Aha, ogrlica mi pretvara rep u nogi i obrnuto. Ali Ruby zna trik i više joj se sviđam sa repom. Ne znam baš da pričam sa delfinima. Više se kao razumemo. Barbie, ovo su Topaz, Ametist i Ruby. Društvo, ovo je moja prijateljica Barbie. Zdravo, društvo. Drago mi je. Gotova zabava. I ne, tehnički nisam ljudsko biće. Ali, sećaš se šta sam rekla da se ljudima ne može verovati? Da, ali ja nikada ne bih... Ne ti, Barbie, naravno ne. Ali nisu svi kao ti. Neki ljudi su spremni da iskoriste posebnosti drugih. Ne smeš reći nikome. Čak ni svojim sestrama. Ali... Ne zato što im ne verujem. Verujem. Ali što više ljudi zna tajnu, više je prilika da se otkrije. Naravno. Razumem. Tvoja tajna je sigurno sa mnom. Obećavam. Hvala. Samo moram da znam jednu stvar. Da? Možeš li me naučiti da plivam kao sirena? Mislim da mogu. Ti si već snažan plivač. Ali ovo će ti pomoći. Imaćeš više snage ako pokrećeš svoje noge ovako. Tako je dobro. Sad ti probaj.